Dobar dan, Lidija. Dobar dan. Bolji život, tema je bolji život i nakon 37 godina od snimanja Pavićeve čuvene serije, priča o porodici Popudić je jedna od najgledanijih. Kada ste poslednji put gledali u kontinuitetu celu seriju i da li biste možda sa ove vremenske distance nešto promenili kod svoje uloge? Ja sam prvi i poslednji put u kontinuitetu gledala u vreme kad se emitovala prvi put. Dakle, posle toga znam da je reprizirana serija i da se i dan danas reprize. Imamo reprize na raznim televizijama, ali ovi nisam gledala stvarno. Gledam možda povremeno na preskok, ali uglavnom prvi put do kraja, od početka do kraja sam odgledala tad kad smo snimali. Mnoge vaše kolege sa kojima ste radili na seriji, nažalost, više nisu među nama. Spomenimo Marka Nikolića, Borisa Komnenića, Ljiljanu Sedlar, Vlastu Velisavljević, Dragana Nikolića, da. Predraga Lakovića. Da, nažalost, ne. Sećate li se nekih detalja sa snimanja sa njima i sa kojim kolegom ste onako na prvi pogled kliknuli? Ja moram da vam kažem da sam sa svima kliknula na prvi pogled. Ne samo ja, nego svi. Mi smo tako nekako bili svi uigrani i toliko smo se svi osetili pri prvom tom nekom, u prvim epizodama, da je to zaista retkost. To pitanje koje ste mi postavili važi za možda neke druge serije, filmove i možda neku pozorišnu predstavu koju sam radila, sa kim sam na prvi pogled kliknula, ali ovde smo zaista, pogotovo porodica, nas četvoro. I mislim da je to bio preduslov za uspeh serije, i da je ona bila upravo zato toliko gledana što smo se mi privatno dobro slagali i onda se to uvek odrazi na rad, na posao, odrazi se na tu neku toplinu porodice koju smo mi imali i zaista je nismo pravili, mi smo se međusobno jako voleli. Družili, poštovali, čak smo znali da i posle celodnevnog snimanja odemo kod nekog kući da sedimo, kao da nam nije bilo dosta što smo ceo dan snimali. Tako da ta serija je bila specifična po mnogo čemu. Drugo, bilo je tu dosta glumaca, ne samo iz Srbije, to govorimo naravno o staroj Jugoslaviji, jugoslovenski glumci. To je ipak nešto drugo kad se kaže nego srpski glumci. A tu je bio Boris Dvornik, bilo je toliko ljudi, ne samo iz Hrvatske, nego iz Bosne, mislim uopšte iz svih republika i pokrajina tadašnjih. I mi smo se toliko svi lepo slagali, ne znam koliko tačan broj glumaca je prošlo kroz seriju, ali mislim više od 100. Tako da ni sa kim nismo imali, ja ne znam, čak ni drugi da su imali neki konflikt ili da su bili u nekom problemu. Vrlo smo lepo radili i ne samo mi, glumačka ekipa, nego govorim o kompletnoj ekipi, o snimateljima i o produkciji, organizatorima, o svim ljudima koji su koji su učestvovali u stvaranju te serije. Sa kojim članovima porodice Popadić ste ostali u kontaktu? I da li ste posle nešto zajedno snimali? Ne znam, sa Bjelogrlićem? Mi smo svi ostali u kontaktu, ali u kontaktu kad se vidimo. Jel, da vam kažem, danas je tako neko vreme da ne stižete ni sa najrođenijim baš da se družite mnogo i da se viđate, ali smo mi ostali svi u jako dobrom kontaktu. Nisam ni sa kim, ne mogu da se setim, ali mislim da ni sa kim nisam snimala posle. Ali je jako lepo bilo to što je pre, ne znam tačno koliko godina, uglavnom Marko je bio živ i Boris, organizovao je story naslovnu stranu gde smo se mi posle 30 godina ponovo svi našli na okupu i verujte, stali smo tamo gde smo nekada prekinuli. I u pričama, i u odnosu, i u nekim čak vicevima koje smo tad pričali pa smo se prisjećali. Prosto ko da nije taj period toliko dug vremenski prošao, nego eto, nastavili smo kao da smo se juče videli. A to govori stvarno o toj bliskosti koju smo onda uspostavili i koja će verovatno da ostane za ceo život. Nažalost, Marko i Boris su preminuli, ali to je to sećanje na njih i uopšte ta atmosfera, taj rad, to druženje, to neko pravo iskreno prijateljstvo
i ljudsko i glumačko je, mislim, neponovljivo. Tada je bilo možda i reči o nastavku boljeg života? Da, bilo je reči o nastavku, ali ja nekako mislim da možda ne samo kod nas, možda to i u drugim zemljama tako. Sve ono što je dobro, pokušavajući da naprave nešto bolje, unište to dobro ili ga zalede tamo gde je ostalo. Mesto da se nastavi ta serija, kao što je, recimo, sećamo se Amerikanci, koliko su imali, koliko se emitovala ona serija, nije Gradić Peyton, kako se zvala ona... Dinastija, koliko su oni. Dakle, to je serija koja je mogla da traje i da traje. I da se nastavi i čak posle nekog vremenskog perioda, kad smo mi već ušli u neke godine, svako od nas, moglo je da se nastavi. Porodica, Aljoša i ja, deca, Bjelogrlić, to jest brat moj, kako se... Boba. Mislim, moglo je, naravno, imala je materijala da se nastavi, međutim, mislim da Siniša Pavić to nešto nije hteo da nastavi, ne znam iz kojih razloga. A što se tiče tog drugog dela pitanja, da li bih nešto promenila, bih. Ja bih generalno promenila u celoj toj seriji da ima više ljubavi, manje svađe. Meni je to malo smetalo. Mislim, neosporno je dobra serija, ali je nemoguće da se svaki par ljubavni svađa. To sam ja i onda govorila, pa mislim da čak mi je malo Siniša to i zamerio. Nemoguće je da niko nije u dobrom odnosu. Da bar jedan ljubavni par postoji, da li su to moji majka i otac ili Aljoša i ja ili neko, ko neguje od početka do kraja tu neku finu ljubav i koje je kao kontra svim ovima koji se... stalno nešto peckaju i svađaju. Jer zapravo su se tamo stalno peckali i svađali, svi ovi parovi. Eto, možda bih to promenila, a drugo ne. Mislim, stvarno, serija je dokazuje kvalitet što i dan danas traje, što i dan danas može da se gleda. Ona je apsolutno primenljiva na situaciju i na život današnji. Jedino ako bismo mjesto tih miliona stavili današnju valutu, koliko hiljada, pa ne znam šta, inače sve ostalo je vrlo usklađeno sa današnjim vremenom. Realna slika. Da. Bilo je mnogo anegdota. Jedna anegdota je vezana za pečeno prase, yes, koji je bio rekvizit. Da li je to najslađe prase koje ste jeli u svom životu? Da, ja sam tad jela meso i ovo jeste bilo najslađe prase, zato što mi smo snimali novogodišnju emisiju i to je trajalo. Tu je dosta glumaca bilo i uvek kad su te neke malo masovnije scene, onda to duže traje. Nama su inspicijenti doneli to, u stvari, ljudi koji se bave organizacijom svih tih rekviziteri, doneli su nam pečeno prase koje je trebalo da stoji na stolu, naravno, da bude onako kao novogodišnje posluženje. Mi smo toliko bili gladni, jer smo snimali od ranog jutra, da smo sve pomalo tako čupkali to prasence, ali smo vrlo vodili računa da kožicu ne oštetimo, da bi ono bilo nekako homogeno s polja, da ne izgubi oblik. I jeli tako da smo cijelo prasence iznutra pojeli i malte ne, ona kožica je počela da pada. E onda su rekviziteri su morali novine da guraju da bi ono imalo oblik prvobitni. Tako da jeste, to je bilo najslađe prase koje smo pojeli. Bila je zanimljiva scena i sa Macolom, koga je tumačio pokojni Bata Živojinović. Kada dolazi u vaš stan, to jest stan porodice Popadić, kada baca svoju torbu i pita ko će njemu platiti spomenik. Spomenik, da. Ta torba je bila prepuna kamenja. Da, da. Pa to su u stvari te neke naše televizijske, filmske ili pozorišne već dosetljivosti, nešto čega se mi moramo da se potpomognemo malo da bi taj zvuk kad on baci tašnu bio onako jak, kao što je i on bio, kao neko koji je premeravao ljude, ne bi li ih što pre strpao u sanduk.
I ove, jeste, ta torba je bila puna kamenja i onda kad je on bacio tu torbu, prepadnete se od samog tog zvuka, a kamoli od svega toga što on i ovaj, što radi i čime se bavi. A bilo je zanimljivo, tako sam čula, da su neke kolege još dodale malo kamenja da bude što... Pa da, uvek, pa da, uvek ovaj se tako nešto... Znate šta, jako je lepo to što smo se mi na tom snimanju, koje to je 100 epizoda, 5 godina je trajalo snimanje, mi smo se jako lepo zabavljali. Znači, mi nismo dolazili, iako smo bili umorni, ni namćorasti, nije nam ništa bilo teško. Stalno smo se nečega, recimo, ja se sećam jedne scene, Miša Vukobratović je baš snimao i sad Bjelogrlić, to jest moj brat Boba, izlazi iz kuhinje, ja izlazim iz svoje sobe, treba se pogledamo i sad tu teče neka scena, treba nešto da ispričamo. Odjednom nas je uhvatio neki blesavi smeh. Mi ne znamo zbog čega, ali nešto se dogodilo. Kako ja izađem iz sobe, kako se pogledam, mi počinjemo da umiremo od smeha. I to tako jedno 5 puta i onda Miša kaže, dajte ljudi, ne možemo ovako da snimamo, ajde ovaj pauza sat vremena, jer postoje te neke situacije kad jednostavno vam se, pa mislim, kako kaže Pirandello, ja nisam harmonika koju kad pritisneš na dirku svira. Mi smo živi ljudi, mislim, prosto se neki život tu odvija sa svim onim što donesemo od kući, sa svim onim što prihvatimo na snimanju da radimo. Tako da nam se nešto dogodi, neki konflikt u glavi, u trenutku, i onda stvarno nekad ne možemo da nastavimo snimanje. Tako da smo se Bijela i ja smejali jedno pola sata dok se nismo posle stvarno malo sredili i nastavili snimanje. Da li se sećate šta ste kupili od prvog svog honorara? A ne mogu da se setim, stvarno. Od prvog honorara boljeg života? Ne mogu da se setim. Ja samo znam da sam od boljeg života, od većine honorara, ne od svih, napravila kuću na Dunavu, u Golubcu, u Vincima i baš ozbiljnu kuću, znači nije vikendica. I dan danas imam tu kuću koja se nalazi na 100 borova, jako je lepa i eto, to mi je jedna lepa uspomena. Violeta je bila fatalna i ljubomorna žena. Da. A Lidija? Pa da vam kažem, ja sam, sad to prvo ne znam, to bi neko drugi trebalo da kaže, a ljubomorna uopšte ne. To čak mislim da možda negde iritira muškarce, jer znate, kod nas je nekako, što ja mislim da nije u redu, ali mislim, ako nisi ljubomorna, ne voliš me. A ja mislim da ljubomora nije ljubav. Nema veze sa ljubavlju. Ima veze sa kompleksima, ima veze sa nesigurnošću, ima veze sa nekim egotripom, ima veze sa svim drugim, samo nema veze sa ljubavlju. Naravno, mala neka sitna ljubomora, neka koja, prosto kada volite nekog, ako ćete vi da budete ljubomorni, ako vi mislite da će taj neko da ode, da vas prevari, da vas ostavi, pa neka vas ostavi, onda to nije ljubav. Šta ćete vi onda u svemu tome? Tako da ja nisam uopšte ljubomorna osoba, čak ni malo. Uvek sam zbog toga čak imala probleme što nisam ljubomorna, jer kao ti me ne voliš ili ne znam šta. I onda su veštački pravljene situacije da izazovu ljubomoru kod mene. Ja sam to prepoznavala i odlazila iz tih veza. Zato što je meni to bilo ipak niže nivo. Hvala Lidija na ovom prijatnom razgovoru za Blic i evociranju uspomena. Hvala i vama.